ovde u ovoj krizi ljudi ne shvate da ova kriza je komunizam, mislim u izvesnoj meri, socijalizam. Najviše će propatiti oni koji imaju najviše. Ovde će bogati ljudi izgubiti novac. Sirotinja ovde, sirotinja nikad nema šta da izgubi, mislim, ona može da izgubi samo život, ona nema šta da izgubi. Jednom je...